U osnovnoj školi Mika Mitrović u Bogatiću danas je bilo svečano. Povod je proslava dana škole i obeležavanje 194 godine postojanja i rada. Proslava je počela u 9 sati sportskim takmičenjima u košarci, fudbalu i odbojci, a nastavljena je svečanom akademijom u prisustvu prosvetnih radnika, đaka, roditelja, predstavnika lokalne samouprave i ostalih gostiju. Mladi glumci dramske sekcije izveli su 4 skeča. Mi učenici krivi smo za sve, u režiji Ivane Savić, a za tekst se pobrinula nastavnica Jovanka Matarugo. U skeču su predstavljeni odnosi dece i roditelja, dece i nastavnika, ogovaranja jednih kod drugih, a kada se krug zatvori, opet su deca, učenici krivi za sve. Između skečeva pevali su Andrijana Rajičević i Jelena Cavnić, a svojim sviračkim umećem predstavila se i Aleksandra Pršić. Iskreno, velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu da pozdravim sve prisutne i svima vama, ali svima nama da čestitam dan škole. Naravno, ja neću govoriti o istorijatu škole, posjetit ću vas da danas slavimo 194 godine od postojanja, znači 1824. godine prva škola u Bogatiću je počela sa radom. Ali zato ću se malo hvaliti sa našim sjajnim učenicima koje već unazad više godina postižu sjajne rezultate, višestruki smo prvaci države, pa tako i ove godine. Tako da, evo, pozivam učenike, samo ću vam reći, znači da ove godine smo imali, da ne govorim o okružnim takmičenjima, o plasmanima, prvo, drugo, treće mesto, na republičkom takmičenju smo imali 7 učenika, znači takmičenja iz fizike i matematike su već bila kao iz književne olimpijade, u subotu imamo republičko takmičenje iz srpskog, a u nedelju republičko takmičenje iz biologije. Za sada nagradit ćemo ovu decu koja su već imala takmičenje. Od ove dece jedan učenik je na republičkom takmičenju osvojio drugo mesto, što je zaista sjajno. Pošto ja trebam ovo da čitam, ja da. Znači, Đurđević Mladen, drugo mesto na državnom prvenstvu. Pitanje književna olimpijada, znači drugo mesto. Nina Ostojić, učenica osmog razreda, na učešću republičkog takmičenja iz matematike. Stekić Jelena. Za učešće na republičkom takmičenju iz matematike. Na republičkom takmičenju iz fizike. Sada će se predstaviti Aleksandar Pršić koji će svirati par kompozicija. Thank you.
perspektive vas odrasli, ali iz naše perspektive to je drugačije. Mnogo drugačije. Kada nastavnik zada kontrolni iz matematike, a vi shvatite da nemate pojma, ili kad nastavnik za englesko krene, sa vrata da na tom jeziku priča. Ili kad iz hemije krenu razne formule, a vi vidite hieroglife. Ili da ne pričam o šoku kad vam se simpatija ne nasmiješi na velikom odmoru. Kad ste na doma po praksi dvojke iz fizike, nastavim se da izradi kontrolni iz nove oblasti. I da ne pričam, ne daj Bože kad vam roditelji zasedne u grbaču, a i njih ima razli. Pa profesora, to je Lulić. Znaš šta, meni je lepo dođe od ovdje, stvarno strašno. Šta ste se vas dvojite smijeli? Kao da ste potisli. Priča, priča, šta sam propustio? Ma sad bi Pera ispričao kako se vodio razgovor u nanom frizerskom salonu i moranom. Kakav razgovor? Šta je tako čudno bilo? Nismo nešto. Ma nismo, po meni se smesta. Samo mi nije jasno, uči nas svi kako treba da premerimo nadimačku i naše rokove. Pele na štretno zešto, okrivim i otuži. Pa, tako je to. Nas uče, oni se ne podržavaju to. Ja vas ništa ne razumijem. Hoću neko da mi objasni čemu se radi. Ti mu Pero ispriča. Vidiš, juče si se u salonu u neke ove skupine sve. Gle, bro, samo mi kaži da je bila mu. Možda, Ana? Ma ne, ne lupa, molim te, slušaj. Skupine su se sve naše majke. Danilova, moja, Boja i Ivocina majke. Pa to je sigurno i očena majka pričala kako u ulici najbolje dijete, samo da niko ne razume. Aha! I neće sa njim da se druže, a nastavnici oni ga ne vole jer je poseban je van svog vremena. E, da je samo to. Ovako. Ej, drago je da su ga njih nema, prosto da se zapita šta bi bilo sa tom djecom. Jeste zaista, meni Vera uvek priča kako je razredna brižna prigoda i hladina. Ma, čutite molim vas, kakva briga. Ona samo gleda kad će da zvoni i da zbriše kuću. Zamislite, molim vas. Ja jednom zamolim da im pričuva i otru dok ne stigne s posla, a ona je ostala kod tetkice. Ju, nije moguće. Pa koliko je trebalo da te sačeka? Šta je trebalo? Časovi su završili u 12, a radimo pola 4. Pa kako si to mislila da ti ga pričuva da te čeka 3-4 sata? Šta je to za nju? Pa mama onda se poigra sa detetom. Ali nije isto prema svima. Mog i otru prijela ga ne posle. Ali ko su nalih hormon? Ali ona ti tako čini uzmi kuću, koja je po našem prihvatljiva u mene. Pa kući sve ide peške. Ne ume kao žena da pozove. E, sad si stvarno pretara. Da li si možda pomisla da nema da sad to sve plati? Možda. Pa to jest. I meni je muka kad ovaj ljudi na koji kući recimo. Pa šta se onda ljudi ženju? Žena radi svoj posao kako treba za male pare. Postoji li neki veliki razlog? Ali Zandra, ovo mi je krevetno smo mi morali da platimo. Sigurno je. Ko? Moj oca ni slučajno ljubi ga majka. Koliko godina je prošlo, a još meni je prošlo, Bog samotnjak sam posto i daj da nas osto lelo. Sve rijeke teku prema moru, a ja ku zatvoru čekam da mi sude, tebe mi kude lelo, ti ne znaš lelo, da rane sam lelo. Srce vaš, lelo, zar me sada ostavljaš? Le, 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 lo, lelo, le, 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 lo, zar me ostavljaš? Koliko godina je prošlo, od kad te nema crnog ispodnog kata, ni oca, ni brata, lelo. Padaju, po mome radiju, stari dobri radiju, tipom zloku radiju, nije lelo, lelo, ti ne znaš, lelo, da ranja sam, lelo, u srce vaš, lelo, zar me sada ostavljaš, lelo, lelo, Tio,
roditelji. Svašta nešto hoće i zahtijevaju. Zaborave brzo kako su oni nekad bili. Kao i nastavnici. I oni zaborave da su pričali na času, imali puškice i trudili se da budu duhoviti i zasmi cijelo dalje. A sad znaju samo da se ljute i da gledaju. Pitamo se s razlogom da li će ikad ovaj odrastao svijet da shvati da detetu treba neko ko će da ga grdi, ali mu isto tako treba neko s kim će radost da podeli. Ti nama sve lijepo objasniš. Sine, tako smo se nasjekirali danas kad smo bili kod tvojeg razreda. Nismo ni sanjali zašto nas se zvao. Nisam ja kriv, kad vam kažeš. Dobro. Dobro, znamo mi da si ti dobro dijete i da nisi kriv, ali hajde vidimo ko jeste kriv. Nastavnici kažu ti stalno pričaš u toku časova i ti me ometaš nastavu. Je li to tačno? Bo, ceo čas pričaš. Krive su Unine Pege. Kakve sad Unine Pege? O čemu ti pričaš, majkice? Tata, te Pege imaju neverovatan raspored. Čim ih pogledam, pomislim na sazvijezdje. Liče mi na malog medveda, pa na velikog medveda. Prosto ne mogu da odelim me da to ne prokomentarišem sa Cone. Ja sada pričam, ja tvojim dahom još uvek uzdišem. I da sam tako pokred imako, one što boli najviše. Moje sine, boje se, ko prvog dana volim te. U svakoj laži jedina si istina, sa topom i do zvezda, s topom bidona. U tvome srcu moje je, jedino ljubav može sve. Nijedna druga meni nije kao ti. O, samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Neki čas na kome se ti ne daš? Postoji. Čas izgubim. Pitala gdje se nalazi, gdje sam hodio. Zvarno sam se šokirao tad, odkada u geografiji, pitaju životinje. Sada se to radi u valjda nasljednici biologije. Ja, naravno, govorim da se besna kobila nalazi u rezervat, gdje i sve ostale besne životinje. Ali ona te pitala za planinu besna kobila. Ipak je dobro da znaš o čemu priča nastavnica biologije. Tu, dakle, nema problema. Ne bi bio da nasljednice ne postavlja nejasno pitanje, ovako. Šta ovako? Nisi valjda i tu nešto? Nisam. Pitala je šta ima u recimo, nemanjim odgovaru. Možda si ja sa njim najviše družim, brže bolje svođu da govore. Ima mozgojedac i znam da gleda, daj se mrsiti neće. Sad si prešao sve granice, postoji li jedan čas na kojem si ti pristojno ponašaš? Postoji, na času muzičak. Kako na tom času čutioš? Mislim da je stvar ono divno glasu. Anđela, Anđela. Koja je to Anđela? Tako, to je najlepša devojčica za našu godinu. Ona se stalno smeta da ja pričam. Možda zbog toga koliko im pričam. Kad ona zapeva, ja nemam želju da dišem. Kamo li da pričam. Jedina me ona uđuka. Kad bi ta Anđela stalno pevala. Nasjedi još tren. I bez nas će svanuti. Zagrli me i onda možeš krenuti, ali sjedi još tren. Ovo ti moram kazati, ne krivim te, ja te neću mrzeti, jer nebo sve vidi, sve zna i možda ćeš jednom ko ja nekom reći znam i ti. Nekom reći znam i ti mi odlaziš, znam ni ti me ne voliš i nema tu, budimo samo dobri.
puta moram da te zamolim da me ne zoveš tako. Ama, dete, ne bih ja tebe tako zvala, nego ne mogu jezik toliko da prenovim. Sećam se, ko da je juče bilo, kad si se rodila? Pa tvoj deda i ja zva smo ceo komšiluk na čas. Pa ko velimo da je mi zove Madara? Pa kako, ali meni se to smije. Nisam ja krivo što je tvoja snaja cijelu trudnoć provela u španski sir. Pa su joj njihova imena postala kao doma. Nemoj ti će do bakinu da se ljutiš na babičku. Ne ljutim se, nego brate, upamijem kad se javiš na fon, pa kad vidiš Daru, čedovo, neki te zovedu, šta da im zvoj? Društvo me posle proziva. Dobro, evo ja ću sad dok sam u ovaj vaš grad ponovo da vežbam. Ali, tvoj tata moj, Živore, ljubi ga majka, zapeo. Pa dođi, majko, dođi, a nas da odmoriš tu staru dušu, pa dođi. I ja dođu. Ono, nije zbog duše, nego sam vas se uželala. Ako si došao, ja baš volim. Kad god se vratim od nekog, znam da si ti tu i da me čekaš. Ako, ako. Ali, pošteno vas i ne viđem. Šta ćeš, baba? Kako se živi? Živi! Ne darovaj! Dete moje, vi ne živite, vi samo jurite. Gledam i čudim se, znate li više jeste pošli ili ste došli? Život je bio u naše vreme. E, to je bilo poštovanje, poštenje. Pa mi se voljeli od istinski. A ovo sada sve se pretvori u zlo i pakao se. Složim se ja s tobom, ali ti ja ništa ne možemo da radimo. Sada je ljubim i odlično. Ako, idi. Treba mladi da spavaju. Kako pre spavaju? Odok na žur. Na juru! Pa ko se još juri u ovo doba? Pametni ljudi su uve govorili. Gluvo doba napolje izlaze ili teški nesrećnici ili nečasnici. To je bako bilo u tvoje vreme. Ne idem na juru, nego na žurku. U mjesto gde se mladi odgupljaju, igraju, druži. Pa što ne kažeš da ideš na igranku ako blago babija? Ja sam išla moje vreme. Snila je dubog sana sa sobom. Obični i srećni ljudi, a ne veliki i nesrećni mašini.
lepih, ali i ružnih stvari. Ali kad se sabere i oduzme, samo lepo ostaje. Drugo se ne računa.